Samo sam htjela da ti kažem da je baš lepo što si pristao i ti da se testiraš posle svega i da transplantacija jetre nije mala stvar i nije uopšte bezazlena. Ne znam, ja sam valjda deo porodice. Hoću da to vidi majka. Bi li ti pošla za mene? Da iz cijele ove jebade izađe bar nešto kako Bog zapovijeda. Čekaj, bre, jel ti to mene prosiš? Ja te Bog me prosim. Prosiš me? A da ti je prsten, jeli? Pa htio sam te zamolim da sačkaš 15 i daleko me plat. A daleko 15. Šalim se, brko moj, pa udaću se za tebe i bez prstena i bez ičega. Hoće život ti. Hoću, bre, čudni čoveče, sa planine za koju nikad niko nije čuo. Juj. Dođu vam. I primjeli su me posle jednog probnog dana. Mama je presrećna. Sve je savršeno. Ali? Ali ništa nije savršeno bez tebe. Ti si kupio moje srce koje nema cijenu. Ne znam kako, zašto, ali te volim i ne vraćam se za Beograd. Ako me želiš nazad. Moj otac je živ. Živi pored nas. Jebote, živeo je s nama. Živeo je s nama i nije hteo da mi bude otac. Ajde, ovako ćemo. Prvo, prestani bre da piješ ovu brlju. Drugo, ajde u bogatašku kuću sa mnom da vrati malo Ratka. Neka, brate, malo Dara čuva. I onda idemo u našu kuću. Are, Anja, kakvu našu kuću? Pa ja sam htjela za rođena da te iznenadim, ali kapiram da sad nećeš kod Anice da se vraćaš. Ej, iznajmila sam onu kuću koju smo pričali. A znaš ti koliko ja tebe volim? Znaš? Lagao sam sve koje sam voleo. I terao sam druge da lažu za mene. Ali tome je došao kraj. Jer je došlo vreme za istinu. Đorđe je moj sin. Simona, Daničin i moj. Doktore, dobar dan. Dobar dan. Ja sam doktorka Zora Kuzmanović, načelnik je bio moj profesor. Je li imamo rezultate? Je li može nekom mom sinu da da jetru? Može. Ja sam ti rekla da će da bude sve dobro. Sigurna sam da sam ja, doktore. Ajde, Zora, reći šta piše. Piše da... Šta? Da jedino ti možeš da daš Bojanu jetru. Dobro. Sad je bar sve rešeno. Sad ćeš da mi platiš za sve. Ne! Ako se odlučiš da uradiš to, neka to bude zato što hoćeš. Ne zato što si u obavezi. Mi smo braća. Priznaješ da smo braće. Život priča svoje priče, ja pevam ih. Kažu da mnoge liče na jeftin stih, ali ima priča jedna što samo moja je. A kažu, život ume svašta kriti, nikad ne znaš ko će biti onaj koji će te voleti. I kad misliš da će sreća s nekim drugim biti veća, ne zaboravi.
sreće se okreće, danas hoće, sutra neće, danas jesi, sutra nisi ti. Život ide brzo teče, vratiti se nikad neće, ko ni mi. Kolo sreće se okreće, danas hoće, sutra neće, danas jesi, sutra nisi ti. Život ide brzo teče, vratiti se nikad neće, ko ni mi. Moja ljubavi. Ja ne znam šta je mene život učio, kad volet nisam sveo, a voleo, kad nisam tebe dušo, ja sačuvao. Ako čovječe, udavit ćeš se. Mislim, nigde ne žuriš. Ma, gdje ne žurim ti? Počinje mi smena za 20 minuta. A moram da odem do Bože i Simone pre toga. Čudni su mi, ne javljuju mi se uopšte. Šta misliš da se nešto desilo? Poznavajući Božu, da je garantovano napravio neko sranje. Dobro jutro! O, pa ko je to nama ustao? Znaš kako sam lepo spao, jo? Lepo se probudio i onda mi stigne poruka od Bože da se nađemo večeras u crkvi. Ja ne znam šta je njemu. Ne, baš mi je čudno. Bože u crkvi? Da. To je ređe od Halajeve komete. Jedi ti samo, jedi. Ajde, uživa. Ajde, hvala ti. Pa, mislim, znala da su se razveli, ali ako bi prosio Danicu, malo je požurio. Teresa, tražite policiju. Dobar dan. Dobar dan. Gospodin Laković, stupali smo po vašoj prijavi. Pronašli smo Andriju. Šta pričate, čovječe, kakva prijava? Dobro je, Ognjene. Nažalost, to nije sve. Kada smo ušli u tu kuću u kojoj se krio, zatekli smo ga mrtvog. Primite moje saučešće. Kako mrtvog? Istragom ćemo to utvrditi. Hvala. Hvala na obaveštenju. Ja ću da se ispratim. Jasni mi šta se desilo. Šta da ti objasnim, mrtav je, jebote! Dobro, Božo, ti znaš šta se dešava u kući Raketića. Pa nemam ti ja vremena da me šetaš po selu kune dve tvoje čurke. Bog te drino, ovo je ozbiljno. Svala, nit preti, nit pljuje. Jeli da nisi ti bolestan? Ako niste do sad čuli, evo ja ću da vam kažem. Istina je izašla na videlo. Ja sam Đorđev otac. I Danica me uvatila, kako je varam, sa Simonom na Marinoj svadbi. Kako te nije sramota, papa đavolično? Da. Možda sam i bio. Ali, od sad počinje moje preobražaje. Sa mojim životom je gotovo. Usnio sam Božiju poruku. Božo, ako hoš da se ubiješ, nemoj ovde, molim ti, idi u onu prokletu njivu, tamo niko ne zalazi. Jes, stvarno, spasio pravo. Ajde, ne lupetajte.
Vi ste bili na mojoj listi, ja vam verujem. Ja sam propao. I zato sam donao neke veoma važne odluke. Jer da nisam, ako bi ovako nastavio dalje, mene bi sasvim nestalo. A bilo bi šteta, jel da? Predsjedniče, ali ti to ozbiljno? Evo, sad ću ovdje nešto da potpišem. A vama, evo, u ovim fasciklama imate sve što vam treba. Osvetlajte mi obraz. Čekaj bre, šta je ovo, Bog te mazo, šta se dešava? Kad skupština ovo usvoji, Dušan će biti novi odbornik. Ja sam ovdje potpisao upravo sad svoju ostavku. Materine. Ništa, baš kažem, nađi kako ti se kosa prolepšala od onih preparata, kao svilen konac. Si mogu nešto pametnije da smisliš? A ti, lapačo, nisi mogla, ne rekneš, ja? Tetka posla onog u mesnu i onako će svi da znaju. Maskot jedan. Ja sam tebi rekao da se ti maneš njega. On tebe da vara sa Simonom. Ćupr. Pa varo je Simonu s njom, u čemu je razlika? Kako u čemu? Pa Danica je bolja od Simone. Ti si Dano bolja. Jeste, bolje Dačka, bolje si. Bolje. Pa evo ovo tvoja raščupana pečurka. Ja sam mislio da ona otišla da se ne vrati. Ako mi je kriv kad se radujem prerano. Otko ti? Htela sam dođem do tebe da te zovem. Da... Pa preduhitrila sam te. Došla sam juče, pomirila se sa Spasom. Ali to stvarno želim. I živet ćemo zajedno u ostavi. Aj vas dve tu taj. Dano, jel sam ti rekao da će to biti brak domara i pomoćne kuvarice? Biću. Hoću da ti se zahvalim što nikom nisi rekao za Đorđa pre nego što se saznalo. Hoću da ti se zahvalim što si mi baš dobar prijatelj. I da ti se zahvalim što si sve vrijeme uz mene. Dođi. Dođi. Dođi nešto ti kaže. Zagrljaji su kao iskrene poruke. Sa malo reči, uz puno emocije i ljubavi, prenose ono najiskrenije u nama. Podršku. Jer verujte mi, čovjek može sve da slaže. Ali iskrenu podršku ne može da odglumi. Zato nepogrešivo osjetimo kad je prava. Skoro smo Filip i ja prijavili njegov nestanak. Morala sam, Bogi, zato što sam htjela da ga nađem. Htjela sam da se razvedemo i da već jednom stavim tačku na to. Tebi nije palo na pamet da mi to sve kažeš? Ne, nije mi palo na pamet! Izvini! Nisam htjela da trpim ni tvoju kritiku, ni Zorinu kritiku, nečiju! Ja ne znam šta je ovo više. Tamo se malo smiriš. Misliš, nema više problema, nema patnje. I onda se sve sruši. Sve. Ajde, dođi. Dođi, molim.
Možda je gospod tako htio. Da se odmori. Koliko god je bio grozan, voleo sam ga. I znam da je on voleo mene. Svima treba da nam bude opomenom prolaznosti života. Molim te, nemoj da zabrneš se nađom opet. Nađa ide sa kaćem i selom. To do sad nije bilo. Slušaj, sahranit ćemo ga pored majke. Na seoskom groblju. Bez obzira na sve, mi mu to dugujemo. Pusti Drinu, šta kaže doktor? Što nam niste javili? Čekamo ko psi, nema smisla. E, familiju, izvinite što kasnim, ali morala sam da bože. Što, šta je mu? Elisaveta, saznalo se da je Đorđe Božin sin. Đorđe Bož? Pa to znači da on mu... I na sve to Danica ga izbacila iz kuće, vatao se sa Simonom na tvojoj svadbi i čovjek podno ostavku. Pa šta me gledaš, mutivo da bio, mutivo da stao, izvini, molim te. Čekaj, bre. Šta je on? Pitate me nešto, onda niko neće da čuje odgovor. Ma to samo u Srbiji ima. Našli smo jetru za Bojana. Našli? Pa da. A pogodite ko može da mu da? Ko? Kosta. Kosta? E, ako u nešto verujem, onda verujem u to. Daće mu jetru i sve će da bude dobro. A jel? A gde je onda? Otišao je onako misteriozno iz bolnice. Znači neće. Pa možda je samo otišao da prošeta, da razmisli. Ipak je to teška operacija. Ne bi me čudilo da pobegne. Šta bre ima da razmišlja, ili hoćeš ili nećeš? Ja sad idem da zovem Danu, a vi malo manje kokodačite i malo više verujte u ljude. Mm. E, ja znam da meni niko ne veruje u ovoj kući. Ali ovde nešto neće da bude kako treba. Evo, samo gledajte. Nisam znao da si ovde. Izvini. Nešto razmišljam o sebi. Ej, jer znaš da smo našli domar. Mene. Ne bih da se mešam, ali... Ja bih voleo da ti to uradiš. Bojan jeste prek, ali je... Ali je dobar čovjek. Mislim da je zaslužio da mu pomognem. Ajde. Bila si u pravu. U problemu sam. Izvini, ali... Nemam koga drugog da zovem. Žao mi je što smo se tako rastali. Ali mi je drago što si se javio. Ti znaš da možeš uvek da računaš na mene. Reci mi. U čemu je problem? Ne znam, Rosa. Postao sam nesiguran. Ne mogu da donosim odluke sam. Kako to misliš da će ti se zbog odluke koju danas doneseš zauvek promeniti život? Na izdajica Silvije bi sigurno znala što treba da se radi. Dobro, ako ti misliš da je izdajica, ja neću da te razuveravam. Jeste, izdajica! I nemoj da je braniš.
Ajde, reci mi o čemu se radi. Nemoj da me držiš u neizvesnosti. Ona je ladno bila na venčanju kod Mare i Ljube. Krila se kao monahinja. Ko zna gde sad. Jebi ga dan, izgleda da je ova moja svadba svima donela mnogo više muke nego sreće. Ma, ti to kažeš samo zato što me voliš. Znam da je Bojanovo zdravlje sad najvažnije. Ali iskreno ti kažem i ti me brineš. Ma pusti ti šta Đole kaže. On je sad sa Vanjom i to ti je važno. Zamisli da ne znaš gde je. A Boža, pravo da ti kažem, nek se snalazi sama. Ajde, Boga, ti dosta više. Koga? Ma nisam ga zvala. Ma nisam, šta? Se mora Kosta sad sam da razmisli da... Pa nije lako dati nekom pola organa. Ja verujem da će da pristane. Mislim, jebi ga, šta mi drugo preostaje nego da verujem. Čekaj, nećeš da mi kažeš o čemu se radi, ali... Te zanima šta bi Silvija rekla, da li da ideš na sve ili ništa? Koliko vas oboje poznajem, ona bi sigurno rekla da ideš na sve. Da, sigurna sam. Ali ti ipak razmisli. Što si prekinuo? Šta je rekao? Nisam ja prekinula, on je. Ne znam šta je smisla. Pa kako ne znaš šta je? Pričala si s njim? Pa ne znam. Samo znam da ti nećeš ići da. Vidiš da se javio? Javit će se opet. Ti samo moraš da naučiš da budeš strpljiva. Jeste. Ajde. Ajde, ljubim ja tebe mnogo. I nemoj, molim te, da brineš toliko. Znaš koliko sam ti puta rekla. Kažeš i posle toga je sve lakše. Jeste, ajde. Ajde, čujemo se. Je li to bila Danica? Ma Dana. Jesi čula za Božu? Vratio se kod mene opet u pansion. Ti veruješ da mi imamo sad još jednog člana porodice? A jebi ga, kad Vita Nasijević sejete decu ko pšenicu. Jel ti se javljao Kosta? Ne. Ne znam drugo. Šta ako ne pristane, a? Kako da ga branim, a kako i da ga krivim? Ma ne možemo mi sad tu ništa. To je prvi pravi test. Ali on večeras mora da kaže, jel hoće ili neće. Dakle, znaš šta sam još mislila? Ovo opštinsko venčanje i to što smo... Ako bi mogli da odložimo, molim te, samo dok se Bojan ne oporavi skroz, dok se ne vrati, da samo to bude u redu i onda... Ja sam mislio, i ovo moje preseljenje, pa ne mora to sad, ne pravimo cirkus, sad je. Polako, nek to sve prođe kako treba, da će Bog, da Bojan bude dobro, da Kosta budu. Lako ću, ja kad to sve bude kako treba. Šta bi ja bez tebe, a? Ajde, dođu. To će se prvi, on. Da. Još ćemo vidjeti ko će se gde seliti. Ali ajde da sačekamo noć, samo što nije. I bit će zanimljiva. Bože moj, jesmo grešni. Pričamo sa tobom samo kad je neka velika muka. A kad smo srećni i radosni, ne slavimo te mnogo. A ti znaš sve. Znaš kako će svako od nas da živi i kad će da ode sa ovog sveta. A možda je za mene kasno, ali ima onih čiji život tek počinje. I zato spasi našeg Bojana. Daj mu da ozdravi i da bude dobro. Daj mir duši Andrejinoj. Prosti mu svoje grehe i
Budi tu za njega. A meni, Bože, samo daj mudrosti. To mi sad najviše treba. Volim. Volim je i ne znam više šta da radim. Za poručbinu za 100 broj 5. Kakav 100 broj 5? Nisi mi donela poručbinu za 100 broj 5. Kako bre, nisam, napisala sam ti... Nisi mi napisala, da si napisala, napravio. Napisala sam ti 2 bataka i pire od celera, koji jedete gluposti. Jedu ljudi, kaže se 2 batka i da si napisala, ja bih napravio, nisi napisala. Đole, ajde lepo pozovi Kaću. Da zovem Kaću? Da. Posle svega? Ama ne možeš ti sve ovo sam, vratila se u selo. Ajde da ti pomogne. Pa da mi na pamet, si ti poludela, čoveče. Ajde, skloni mi se s očiju, nemoj da me zamajavaš. Bog ipak čuje moje molitve. Neću ni da pitam kako si, pošto vidim. Vratila sam se, došla sam da molim za posao. Da moliš za posao? Posle svega? Šta je ovo, su ovde svi poludeli, čoveče? Znam da nije fair, pogrešila sam. Ti si me poslao onaj hotel i ja sam tamo ispalila. Ukaljala sam time, ali... Šta me gledaš? Šta stojiš ko sveća, oblači to? Ajde, vidiš da se raspade. Ipak sam ti ja još uvek šef. Na posao. Možda si već čuo da je Đorđe moj sin. Varao sam Simonu skoro ceo život. Lagao sam Filipa. Nisam mu kao čovjeku ni podršku pružio oko Tereze. Ništa. Grešan sam, moj Ognjene. Samo Bog i ja znamo koliko. Ne znam šta ću. E, moj Bože. Ti si bio svega svestan. I šta sad? Šta očekuješ? Da dođeš ovde i sve ti oprošta, jel? A zar to nije Božji posao? Pa jest. Ali prvo moraš i ti nešto da uradiš. Onako najiskrenije. Ti, Ognjene, zaboravljaš da sam ja krenuo u srednju bogoslovsku. Sećam se ja. Bog bezuslovno voli. Voli. Ali ti bi, Božo, trebalo da znaš da moraš i da se pokaješ. Onako i srce. Jel možeš ti to, Božo, a? Jel možeš da se promeniš? Da ne lažeš više? Da ne činiš preljub? Jel možeš da nosiš svoj krst podignute glave sa verom u Boga? Da ostavku na mesto odbornika. Sad hoću samo da
se posvetim svoje deci, svojim sinovima. Hoću da molim Danicu za oproštaj. To. Bravo, uspeli smo. Jedva. Moram hitno u toalet. Hajde. Nadam se da ne smetam. Baš čudan osjećaj. Znamo se ceo život, a imam osjećaj kao da treba da se upoznamo. Filip Tanasijević. Tvoj brat. Mislim, polubrat. Ne znam i sam kako mi se ovo desilo. I što sam ovo radio. Ognjene. Stvarno ja nemam opravdanje. A voleo sam ih. Stvarno sam ih voleo, obe. Ognjene, to je kao nekakva droga. Moj život je tako jedna velika spletka. Božo, ti mora da završiš sa tim. Vidiš, ponekad je ljubav i kad pustiš one koje voliš. Samo, nemoj nikad više da dozvoliš da neko pati zbog tebe. Nikad više. Znam. Ponekad je potrebno da se čovjeku sve sruši, sve. Čitav njegov život. A da bi mogao da vidi izlaz. Da bi mogao da vidi istinu. Naš Ognjen, ja mislim da sam upravo ugledao to. Ispravit ću sve. Sve. Ko ti je rekao? Baba. Pa onda majka. Pošto Boža beži od mene ko đavo od krsta. Neće ti biti lako, znam. Čuče, jesi ti svestan da je tebi sada Jelisaveta sestra, a Ljuba stric, a Persida baba? Kalina će da poludi. Da. Ali neću da te lažem. Boli sve ovo. Baš boli. A boli me čak i ovo. Mogao sam da imam brata, a ceo život patim što sam sam. Stav, mislim, meni to, to polubrat, nešto mi nekako je bilo glupo. To kao da imam pola brata. A ja nemam pola brata, ja od uvek i, od, ti si mi od uvek... Ceo, ceo brat. Dođi. Ja. Što ne zaboriš jednu stvar? Ja sam stariji brat. A jo? Mhm. Da, da, da. A dobro, a burazeru starijem da sipaš viski, to ništa. Pijem ga ceo dan. Ajde, hoćeš jedan? Hoću. Bože moj, a znao sam ja. Znao sam da u tebi spava jedan dobar čovjek. I mnogo mi je drago da se taj čovjek probudio.
Ajde da se pomolimo. Samo pre toga. Ognjine. Grešiš ako nađe. Grešiš. Ti prijatelju voliš čisto, a ona... Molim te, nemoj da ti se dogodi ovo što se desilo meni. Pazi se. Čovek tako lako može da upadne. Greh. Veruj mi. Ceo dan, bre, kod ideš da daš nogu, a ne samo pola jete. Goco, bre, čero, Kosta je hteo sa mnom da razgovara, ne sa vama. Sad čekaj, Goco, ajde, molim te, dođi oko Ratka da mi pomoš. Nadam se da će njegovo veličanstvo da se smiloje, pošto Bojanov život visi o koncu. Nemamo više vremena. Razumeš? Pusti mi Elisaveta, bre. Izvini, sine. A znaš, Goco, šta na um, to na drum. Hvala ti što si donela njegovu umrlicu. Evo, poslala sam advokatu i banci. Ne želim da odugovlačim. To je jedna od stvari koje me naučio. Vidiš, Maro, ti si njega sačuvala. Njega si povijala, brisala mu suze, tako? Sve si to radila, a mene si odbacila. Plači, plači. Dobro je to. Slušaj me, Jelo. To nije ni malo jednostavna operacija. Sve što može da se desi. I posle... Prekini. Prekini. Neću da te čujem da tako pričaš. Sad je važno da Kosta legne u bolnicu i da sutra budu operisani. Gde je Kosta? Ja ga nisam vidio od juče. Vidi, to što ćeš ti da uradiš je toliko divno i prelepo i stvarno se nadam da si ponosan na sebe. Da. Da li su oni ponosi na mene? Pa kako? Šta pričaš to? Pa naravno da jesu i spasit ćeš Bojanu život. Jer, Zoro, ti stvarno veruješ da se u ovom usranom svetu sve vraća dobro, a? Molio sam se za Andriju. Možda ćeš misliti da sam luda, ali koliko god je bio nepodnošljiv nekad. Samo mi se vraćaju lepo sreće. Umej da to tako ide. Jesi ga videla od jutros? Ej, pa stavila sam ga kad sam dolazila. Ušao kola, kaže, vidimo se posle i tu ti sve što znam, ne znam. Ja, čekaj. Nisi se valjda uplašila da je u stvari obećao da će da pomogne i uvatio maglu, a? Jesam. Rekao si da ideš iz sela zbog mene. Ili je to možda bila još jedna laž, da me lakše šutneš? Nije. Nađe, kad te molim, nemoj se. Idem da pokupim stvari.